Centar za decu i mlade Duga povodom novogodišnjih praznika tradicionalno je organizovao likovnu radionicu u okviru programa Novogodišnjica. Mališani predškolskog i školskog uzrasta imali su zadatak da naprave novogodišnju čestitku. Kreativna likovna radionica za novogodišnje praznike imala je posebnu temu. Za mališane predškolskog i školskog uzrasta druženje i pravljanje čestitki bilo je veoma zabavno. Za novu godinu ja mnogo volim kad putujem i kad napravim čestitku želim da je dam svojoj rodbini iz drugih zemalja. A volao bih da uradim neke lepe stvari, volao bih da ostvarim neki svoj cilj. Ja bih za novu godinu da pošaljem čestitku mom daju zato što on živi tamo u Crnogoru, mnogo daleko od mene i on mi puno nedostaje zato što sam ja jedinica i nemam ni braće ni sestre. Cilj radionice je da se kroz brojne sadržaje afirmišu mališani i podstaknu na dalje usavršavanje. Deca prave ukrase, čestitke, novogodišnju dekoraciju, sve je vezano simbolično po motivima za novu godinu. To su uglavnom naši najmlađi korisnici, deca od prvog do četvrtog razreda, ali ima i starijih i oni su na neki način i ulozi edukatora. Likovne radionice pokazale su se kao značajan segment u smislu razvijanja i nadalje.